Pomaže Bog, draga braće i sestre. Evo nas još u jednoj emisiji. Bukvalno, rafalno, rafalno, bukvalno, rafalno, rafalno. Vidjet ćemo kako će biti danas. Danas će biti malo varedno zbog obaveza. Da, evo, da obavestim da raspituju nam se naši dragi rezolucionari. Da, na razglasu upravo počinje sada emisija Rafalno, bukvalno, da. Mada danas imam popriličnu inspiraciju za jednu satiričnu emisiju, ali nećemo na tu stranu. Morat ćemo malo da razdvojimo te vode, mada se stalno komešaju i mešaju u isti tok. Dakle, po jučerašnjem dogovoru ćemo uskoro da uključimo pukovnika Jeftovića, pa će to i biti prilika za neke konsultacije i na ove teme što mi se trpaju u satiru, a sva je prilika da ću morati da pokrenem jednu emisiju satiričnog formata, da ne bih, kako rekoh, mešala, kako to reče onaj poliglota, čuveni grandmothers i frogs, da, babi žabe. Tako da svi mi koji smo mislili do malo pre da od Vulina nema luđeg na tom ministarskom mestu, eto, možemo da odahnemo. Jer očigledno da ga je, eto, dobio je silnu konkurenciju, žestoku konkurenciju, pa onda kad mi ponekad mislimo da su stvari ovakve kakve su, zato što su nam ministri nenormalni, ovako kad naletimo na neku vest, prosto nam ovako pukne pred očima da to nema veze sa, čak ni sa njima, da čak ni toliko od njih ne zavisti, čak ni od tog njihovog ludila ovde ništa ne zavisi. Nego je to opšte pravilo koje se primenjuje na zemlje čiji narod, eto, pristane na opšte ludilo. Dakle, ako smo mislili da od Vulina nema luđeg, možemo da odahnemo jer ga je ministar odbrane Poljske prešišao svojom izjavom, a boga mi i delima, jer iz ove izjave i te kako je bilo dela, takođe krivičnih, koliko ja smem da se mešam u politiku Poljske. Dakle, ministar odbrane Poljske, Mariusz Błaszczak, kaže ovako: zbog ruskog pripajanja Krima i podrške Moskve separatistima u Ukrajini, Poljska od SAD-a traži trajno prisustvo američkih trupa. Drugim rečima, dođite da nas trajno okupirate. Nemojte ovako privremeno, misijski, nego trajno. Mi smo vaši, izvolite. E sad, ko je tu od koga tražio, to stoji u pozadini ove vesti, koju nam naravno neće niko reći, ali to ne znači da ne smemo da razmišljamo u tom pravcu. Šta je on rekao, ovaj Błaszczak? Rekao je da je nedavno u Vašingtonu razgovarao o stalnom prisustvu američkih snaga u Poljskoj. Eto, to je ministar odbrane. Zamislite, koliko je to normalno da neko traži stalno prisustvo vojnih snaga druge države u svojoj državi. Malo zaista deluje ne iščašeno, nego idiotski. Dobro, tim pre što su već postoji prisustvo, i to prisustvo je naravno u privremenoj misiji, i on je dodao da je američki senat kontaktirao Pentagon tim povodom. Tako ispalo je da je Błaszczak se prepao od Putina, pa je zamolio Trumpa da ga zaštiti, Błaszczaka. Da. Pre će biti da je bilo obrnuto, da je američki senat u ovom okruženju koje je pravio oko Rusije izvršio pritisak na Błaszczaka, a mislim, to je bar jasno. Da to, ta procedura ne ide ovim putem i ovim tokom, ali eto, to ja ovako laički pretpostavljam, jer kaže, ali ono što je satirično, što je onako poenta svega ovoga, to je ovo što navodi portal, taj neki Onet portal. Poljska je nudila i do 2 milijarde dolara za izgradnju infrastrukture za trajno raspoređivanje. Dokle, i to se i plaća. I sad ne znam jesam li u pravu kad primećujem kako Poljaci nude Amerikancima da im plate da ih okupiraju.
i ne znam šta govori vest da im Poljska nudi do 2 milijarde dolara za izgradnju infrastrukture za trajno raspoređivanje. Mogu misliti šta će im još ponuditi, ali neću misliti u tom pravcu i neću, dakle, od ovoga, samo mi je zanimljiva ta paralela i sad, tek sad mi se postavljaju neka pitanja koja ću postaviti, naravno, gospodinu pukovniku Jeftoviću, koji će nam, pretpostavljam, sa svojim temama danas začiniti ovu našu emisiju onako kako i ume da radi, a sa, naravno, svim temama koje nisu samo njegove, nego kojima, za koje je stručan da ih komentariše na pravi način, a ne ovako da se pita i da sam sebi odgovara kao ja. Pa pretpostavljam da će i on, da i on vidi tu paralelu između ovoga i onoga. I sad me zanima, gospodine pukovniče, halo, da li smo na vezi? Da li naravno, nešto? Pomaže Bog vama i slušalcima, Jasmina. Hvala, Bog pomogao. Vi ste jedan od najboljih voditelja koje trenutno ima na našem radiju. Ovo je neka taktika iz dana u dan koja me zbunjuje. I ovako moramo sad ostanem bez reći. Moramo da malo. Da. Da li ste pratili sve ovo što sam ja ovako lepo izložila? Moram da priznam, nisam da. Baš svaku reč pratio. No, dobro, to ćemo vam zameriti. Iz objektivnih razloga. Uh-huh. Ali sam shvatio šta ste, šta je poenta, dakle, je to dobrovoljno potčinjavanje Poljske, Americi i NATO, tako? Da, zanima me koliko smo mi tim putem išli, da li je to isto taj put ili smo mi i tu prevazišli ovo ludilo? Putem koji je išla Poljska, tako, isto i drugi pa su zemlje. Da li smo absolutno, i mi, da li mi platili da dođu i tako? Ma, apsolutno isti put, samo je kod nas, da kažemo, srećom nesreći to što su nas onako krvoločno i agresivno napali 99. i teško je sada da to prođe kod naroda. Inače, da nije toga, mi bismo bili Poljska na kvadratu sada. Da. Ali sam put kroz onaj program Partnerstvo za mir je bio naravno identičan. Čak su ove garniture nakon 5. oktobra uspjele da značajno promene sliku NATO u tom nekom periodu, odmah nakon 5. oktobra, pa sve negde tamo do 2008. kada je usledilo ono proglašenje nezavisnosti Kosova. Znači, da nije bilo tog proglašenja, ja verujem da bismo već bili na pragu ulaska u NATO. Da, ono što nam niko ne govori ovde, da je u stvari ulazak u NATO skupa rabota za ovog ko ulazi u NATO. Da se to debelo plaća, isto tom NATO. Pa evo samo jedan primjer, znači, imali smo ponudu na to, nezvaničnu, sredinom 90. godina, znači negde kad je završen rat u Bosni, tu negde oko Daytona ili posle Daytona. Da. I ovakav je bila računica, dakle, njihova ponuda je bila za nas, da uđemo u članstvo ubrzano, naravno, tako što ćemo da prođemo one obavezne etape u programu Partnerstvo za mir koje traje nekoliko godine. Računica je bila da bi nas to koštalo tadašnjih 20 milijardi dolara prenaoružavanja i zamene opreme. Da. 20 milijardi dolara koje bio je plan da nam ih daju na kredit, dakle to naoružanje na kredit gde bi period zadrške otplate bio 9 godina, eto da tako kažem. Da. To je bila, recimo, njihova naravno nezvanična ponuda, čak smo mi u o tome i raspravljali. Raspravljalo se, dakle, problem u Partnerstvu za mir i NATO, opet kažem, nezvanično, to je bila skupa rabota, drugo, nije bilo ništa od toga, ali su takođe, nabo kako to pisam bio u Republici Srpskoj i u Republici Srpskoj krajini, ali... Da, druga je atmosfera bila u to vreme, da, kad je NATO u pitanju. Bila je drugačija atmosfera, pa isto u Bosni, u ratu u Bosni, u Hrvatskoj, oni su imali mandat Ujedinjenih nacija.
Naravno da su to zloupotrebljavali, ali su bili pokriveni baš tim rezolucijama Saveta bezbednosti, jer tada su oni bili jedina sila na horizontu, tom svetskom, međunarodnom, koju su jedine nacije mogle da angažuju. Naravno su to, tu misiju zloupotrebljavali jednu i drugu i pre svega svoju ošnicu perili na tamošnjim Srbima, Republici Vojci Republike Srpske i Vojci Republike Srpske Krajine i bili su deo one propagandne mašinerije satanizovanja Srba, da. ali su bili pokriveni rezolucijama Saveta bezbednosti u čemu je učestvovala i Rusija, nažalost. Ne bi to prošlo 90-ih, ali oni su čak pokušavali da nas uvuku pre 99-te. Sad, da li je to bilo deo te propagande i zamajavanja, jer plan za Kosovo je već bio napravljen, ili nešto drugo su želeli, ali nije bitno to. Želeo sam kažem da je tadašnja njihova računica bila 20 milijardi dolara zaduživanja za prenaoružavanje i taj grace period, dakle, tako se zove. Da, grace period, da. Znači, grace period otplate tog kredita je bio 9 godina. Znam da su Bugari imali neku sličnu cifru i da je bio njihov, za njih bio grace period 5 godina. Da. Eto, to je ta priča o NATO, to je priča o pohodu na istok. Nema tu puno filozofije, ovi naši analitičari se ubiše analizirajući ta geostrateška klešta, da. Pa ne znam. Kako vi sad vidite, kako je Poljska toliko odjednom ugrožena od Rusije? Apsolutno nije ugrožena, međutim, globalisti koji vladaju Poljsku, to su klasični neokolonijalni igrači dovedeni takođe, jednostavno izvršavaju zadatke i dižu galamu u narodu, znači Gebelsovskom propagandom prepadaju Poljake vadeći neke iskustva iz istorije, iz prošlosti, da. Znači vi znate su Poljaci i Rusi ratovali u više navrata i zbog više povoda, tako kažem, i sad naravno da ih je lako preplašiti. A posebno to tako nešto moguće zbog perioda komunizma, dakle staljinizma, zbog informbiroa, zbog kominterne i tako dalje. Dakle, sve te istočne zemlje, znači Poljska, Češka, Slovačka, zatim one tri pribaltičke republike i tako dalje, a naravno i Bugarska, Mađarska, Rumunija, su prošle kroz period staljinizma, tako da njih i ne treba značajno mobilisati da mrze Ruse. Da. Ne samo malo ih inicirati da vrate firmu nazad i eto problem. I naravno onda to kad pređe u mržnju ili u paranoju, u kolektivni strah, da u problem što kažu ovi na zapadu, onda se tako lako vade i pare iz svog naroda, naoružava se vojska, stacioniraju trupe, pohod na istok ide i to je ista priča koju je sve vreme izvodio i Napoleon, i Hitler, i svi zapadni zavojevači koji ne završavaju posao ako ne osvoje Rusiju i ne raspadaju. Ali, pukovniče, geopolitika je u tome. 90. godina bila sam u Poljskoj i tad sam primetila izraženu mržnju, moram da kažem mržnju, prema Nemcima. Ne, naravno, Poljaci su karakterišli jer su im genocid pravili Nemci, da. S jedne strane, s druge strane su imali ratove sa Rusima, večito koškanje oko teritorije, zatim oni su onaj slučaj Katunske šume i naravno staljinizam kao takav. Da. Odnosno komunizam. Da, imali su averziju prema ruskom jeziku, jer su slični jezici pa smo pokušavali na ruskom da komuniciramo i baš su burno reagovali na svaki pokušaj. Pa naravno, zato što je taj komunizam uopšte i to rusofilstvo kod njih uterivano na silu, to mora da se prizna. Da, dakle. Da. I sad decenijama je to trajalo, tako kako je bilo, tako kako je bilo i jasno je kako kod Poljaka sve to prolazi. Njima će trebati bar još toliko decenija da se prizovu pameti. I drugo, kada je reč o Poljsku, moramo imati u vidu te katolički faktor. Katolička crkva je tamo je bastion, je li tako, pored onog Vatikana. Ono što bi trebalo da bude ovde Srpska pravoslavna crkva. Da. Jeste, i onda je jasno šta se, u kakvim kleštima geostrateških, kako vole stručnjaci da kažu, da geopolitiku se nalazi u Poljskoj.
nije čudo što se sve ovo dešava sa, da, sa prizivanjem NATO-a, odnosno instaliranjem NATO kapaciteta, infrastrukture, trupa i uopšte američkih itd. Čak mislim da je suvišno da o tome govori. To je, da, da, ovo je baš bilo providno, ova, ova ovako sebe. To je neminovnost u ovoj istoričkoj fazi, takav je slučaj sa Rumunijom, takav je slučaj u dobroj meri sa Bugarskom, ovaj, mada su oni zbog pravoslavlja kako tako još uvijek bar trgaju, da, i nemaju to, nemaju takvu, takvu, takvu distancu prema Rusiji, pogotovo nemaju mržnju. Ovaj, slično je sa Mađarskom i ostalim zemljama koje, gde je dominantna rimokatolička, dakle, nazovi religija. Da. Bugari su se više ovako emotivno okrenuli protiv Todora Živkova i tog njihovog nego što... A da, protiv komunizma kao takvog, ali zahvaljujući pravoslavlju, zahvaljujući pravoslavlju, ta veza je ostala, da. U, da vame, u tu rusku hist, antirusku histeriju. Da, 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 to da. I to je, da kažemo, sreći u nesreći, ovaj, ne bi valjalo da je, da, da i za Bugare, ali i za ovaj deo Balkana, jer zamislite da imamo histeriju kao što imamo u Poljskoj protiv Rusa, onda bi to bilo zaista... Da. Vrlo problematično, slično i sa Makedonijom, dakle, nema da. Misteriju, ali to je sve zahvaljujući našoj pravoslavnoj veri, dakle, i tim bliskim vezama sa ruskom, sa ruskom crkvom, naravno, bez obzira na to što je makedonska crkva, ovaj, znamo već kako je napravljena, ali pravoslavlje kao takvo je ipak, ipak taj činioc koji, koji spaja, spaja narode, slovenske te narode. Da. Koje su vaša, vaši akcenti za danas? Na koje teme? Pa ima, ima ih mnogo, ima ih mnogo, ali me bio dvukoslu u Poljsku ničim izazvan. Ovaj, gledam jedan komentar koji je napisala Nedeljka. Aha. Inter magazina je pročitala neki moj tekst, decembar 2015, ne znam koji. Hvala i na tome, ovaj, je bilo više od stotinak, preko 120 tekstova. I tu je pojašnjeno praktično sve ono, napisao sam sve ono što inače pričamo, sada samo pratimo aktualne događaje. Pa evo ovako, jedan od interesantnih izjava je ovo dramatično upozorenje Šešelja kako stoji u Kuriru. Juče on to lomatao tamo u Skupštini. Ovaj, nisam uspio da kad čujem, jer sam u tim momentima bio zauzet, ali sam ga video kada govori, to je ono jutarnje, znate, ono, brifovanje, da, kroz formu postavljanja kao pitanja vladi, e sad Šešelj je već otišao mnogo dalje, on upozorava Vučića da se ne ga ubije. I celu vladu upozorava i kaže ima pouzdane podatke da mu se sprema atentat, trovanje ili obaranje aviona ili ovaj, ne znam, smaknuća nekakva pominje tu, to je javno izjavljivo, nije naravno rekao koji su to izvori. Sve da se kladim da laže, dakle da je to deo ovoga, ovoga opasnog, kobnog spina kroz koji prolazimo, da, priprema terena da Vučić završi posao. Da. Očigledno kad to da, sad, kad bi opet to rekao Vučićević, to bi nas zasmijalo, da. Pazite, naravno, ako Šešelj ima zaista te podatke, on lično ne želi ništa ružno, pogotovo ne ovako, sam Vučić ne želi nikom, ni najvećem neprijatelju, niti bi ni kao pravoslavni ljudi trebali tako da razmišljamo. Naravno. Ako zaista ima te podatke, red je bio da ode, što kaže onaj u prvu policijsku stanicu i da to kaže. A ne da ovako javno iznosi i prepada narod. Pod uslovom da je bio iskren, ali znam da se kladim da nije bio iskren, da je ovo deo spina, da je ovo deo spina, pa je vidite, juče stavio njega u ravan njihovoga kneza Mihajla, zatim ovaj, ministra Milorada Draškovića, koga smo imali nekada davno, naravno tu je i Zoran Đinđić i tako dalje. Toliko je bio zabrinut za Vučića da je, da je Brnabić kao morala da smiruje, da je sve pod kontrolom, da policija radi svoj posao i tako dalje. Da svi brine. Te onda tu Kurir onda prenosi odmah i stručnu analizu eksperta za bezbednost Zorana Dragišića, koji nema te informacije koje iznao Šešelj, međutim, ovaj, on tvrdi da je predsjednik Srbije ugrožen čovjek. Ugrožen čovjek.
Pa tu naravno odmah analizira organizovani kriminal i špekulativni kapital, da odatle idu pretnje i tako dalje, mislim. Da, da se prisetimo, je... pukovniče, pre neki dan je u onom intervju, ne sećam se, nekim stranom, nekom stranoj agenciji, sam Vučić izjavio da ni jedan Aleksandar nije preživeo vladavinu Srbije. Dakle, naravno, sam raspaljuje tu vatru, da. Naravno da se ta vatra raspaljuje, ta vatra je, mislim, tužno je što smo do toga došli da, da. Vi, jednostavno, pazite, on sam, a i ovi oko njega koji smo bliski, prizivaju zlo, ne znam, mislim, ne možemo drugačije da tumačiti. Ali evo da se prisetimo kako je to funkcionisalo... Prizivanje zla radi poteza koji se čeka. Čeka, da. Kako je to funkcionisalo? Pa, nekome je ugrožen život, Da. Geopolitički prilika, pa na kraju i zbog Kosova, pa narod da. Treba da kaže, pa predaj ga više, pusti ga, nemoj glavu da gubiš, mislim, ne, to je to, da spasimo što se spasti može, spasimo Vučića za kosmet. Tako, i to je ta crna, to je ta crna tragikomedija, ne znam. Da bismo, pukovniče, da bismo bolje objasnili tu tragikomediju, vi znate iznutra kako funkcionišu službe. Setimo se recimo vremena Josipa Broza Tita kada smo mi, niko nije brinuo za njegovu bezbednost, jer smo znali da su neki ljudi plaćeni da brinu za to. Tek nakon... Niti je drug Tito ikada ukao patrnu, da. Kad ga je Stalin lično... Da. Da, čak ni tad. A takve stvari... Pa, ali tek nakon, godinama nakon njegove smrti su počele da se... pojavljuju u vesti da je bilo 25 pokušaja atentata na njega. Što ne verujem da nije bilo. Mislim, logično je. Ali to se radi u tišini, to se, narod se time ne zabavlja, ne animira. Naravno, da li ste čuli nekada Slobodana Miloševića da kuha na svoj sud? Da. Posao predsjednika, pa pazite sad, dodatak vrhovnog komandanta jeste da snosi rizik. Naravno. Ili na takvoj funkciji, ako se plaši za svoj život, ili ako se oni oko njega plaše, pa se još javno plaše, pa time unose smutnu u narod, strah, panik, pazite, ne treba da podnesu ostav. Čekajte, šta sad mi kao vojnici koji smo porovimo, šta sad? Krenemo da se plašimo, niste nas 99. Da počnete da dajete izjave kako onaj hoće da vas ubije s druge strane rova, da. Pa da, pazite, imali smo žene i decu. Da. I, zamislite vojnike oko nas, a mi prvi u strahu i osvičemo, eto, mene hoće da me ubiju kao pukovnik. Ali ovaj, da se prisetimo... A predsjednik države, glavno komandujući tih oružnih snaga. Da. Je sad njegov život bitniji od mog života ili od života, ovaj, od života... Oni nejači koji štitite, da. Znači, eto na kojoj, na kom nivou mi uopšte razgovaramo, da. Razmatramo sve ovo, znači, ubijen je Đinđić. Pa, da. Znamo svi zašto je ubijen, ali... Da. Ali nema kuknjave, znači, eto, lepo je Šešu rekao, ubijen je knez Mihajlo, ubijen je i Aleksandar Obrenović, jel da? Da. I šta sad? Šta sad? Pa to je, tako je gajme, ja uporno ne želim ni u snu da se tako nešto desi, kamo li na jari. Naravno. Jednostavno, opasnosti su deo takvih državnih, da kažemo, poslova i funkcija, i o tome se ne priča, to se sprečava, na tome se radi, dakle, ovaj, zaustavljaju se oni koji tako nešto žele, ali mi sad pričamo u kategorijama koje jednostavno ne stoje. Svi znamo pričamo da... o bezbednosti čoveka za koga znamo koga sve obezbeđuje, koje sve... Ne samo to, nego pričamo u okolnostima kad on sprema izdaju Kosova, sprema predaju Kosova, znači sprema da potpiše najveću srpsku katastrofu u istoriji i sad naravno sve to treba ispinovati, treba stvoriti, treba skrenuti pažnju, izgraditi takav ambijent u društvu da sutra dan gažu baš šta da se radi, moraju vidjeti ovo pretili i tako dalje, mislim, vam pameti uopšte tako razgovarati i to je vrlo nevešto pravdanje. Evo što radi profesor Šešelj, znači čak i da je došao do nekih podataka, ja vam razgovaram, sumnjam da on ima neke podatke,
prvo to su operativni podaci, ono nema nikakve dokaze za tako nešto. Zna se šta se radi, ode se u službu, da. Ode se u, ovaj, ode se u organe vlade, ode se kod Vučića lično. Da, može, lično kod njega nisu u svađi, koliko ja znam. Tako je. I preduzmu se mere. Ne sme da se manipuliše u javnosti sa ovako rečem. Ne sme, zato što ne postoji taj državnik, ne postoji taj predsednik zbog koga treba cela država da se trese. Sve mora da bude obrnuto. Da. Ne postoji narod zbog predsednika, nego predsednik zbog naroda. Ne postoji narod zbog države, nego država zbog naroda. Dakle, to je ono, vidite kako su oni sve izokrenuli. Znači, a postoje i države gde predsednici idu biciklom na posao ili u prevozu ili idu zajedno sa narodom ili posle toga vrate se pa čuvaju ovce kao onaj u Iranu. Mislim, ne mora kobre da ih čuvaju, da. Ali ne moramo ni da idemo dotle. On ima obezbeđenje kako nema ni američki predsednik. Znači, to su filmska obezbeđenja, mislim. I uopšte ne želimo o tome da razgovaramo na takav način, nego jednostavno iz ugla spinovanja. Iz ugla spinovanja. Dakle, otkud sad ta priča u javnosti? Znači, ako zaista postoji opasnost, trči tamo vojvodo i spašavaj svog političkog posinka, preduzimaj mere kod nadležnih organa i službi koji su debelo plaćeni da štite glavu predsednika. Evo ja ću da mu pomognem ako treba, ako nema ko drugi. Da. Nemoj da drmaš javno, šta to sad znači? U vremenu kada se sprema kraj Srbije, kraj koji se zove gubitak najsvetije srpske zemlje. Otkud sad baš to sad, komu to sad da preti? Što nije rekao komu? Vjerovatno ima i taj podatak, to baže, da. Pa kaži komu onda. Imenuj, ako se već izleće sa tom pričom. Pa možda ovi sa Facebooka što ih hapse kad nešto napišu ovako. Ne može tako da se nastupe i to javno u sred skupštine. Majste, mi ne govorimo ovde kao, on ne govori kao običan građan. On je predsednik stranke, on je narodni poslanik u specifičnim odnosima sa predsednikom države, sa mnogim tim ministrima, sa celim tim poslaničkim klubom naprednjaka i tako dalje. Dakle, on nije bilo ko. Šta to znači izaći za skupštinsku govornicu, izlomatati ovako teške, užasne stvari, najaviti ovako nešto, čak i govoriti o nekakvom scenariju, dati 3-4 varijante mogućeg ubistva, ali neću reći odakle bi to i neću reći ko to spre. Pa, a što si nam odošao da pričao? Da bi zamajavao javnost, mislim. Da. Možda smo mi mogli kao zabrinut narod da pomognemo kad bismo znali ko je, pa da. ne može tako, da, znači neodgovore, neozbiljno je, tako nas uzmano. Da. Tako je s onim lauferima mlatio praznu slavu godinama, evo sad to kažem, i tada sam govorio, i zamajavao javnost, i više od pola toga nije bilo tačno. Da. I šta to znači? Šta znači, znači, on nema prvo pojma kako rade službe, on jeste bio objekat rada službe, ali on nikada nije radio u službe, ne zna šta znači operativni podatak, šta znači neprovereni, provereni operativni podatak, podatak od sa više strana, iz više izvora, podatak koji je do koga se došlo primjenom tehnike, znači kombinovano primjenom metoda rada i sredstava i tako dalje, znači postoje različiti operativni podatak. A iz toga izvući potpuno proverene podatke koji prelaze u kategoriju osnovane sumnje ili osnova sumnje, znači koji prelaze u kategoriju dokaza, znate li ko je to MUP posao? Da. Znate kako Šešelj zamislja rad službe? Kao mali Perica, da ne navodim sada one viceve, da. Perica je učiteljica, znači mali Perica zamišlja kako radi čuvena služba. Nema on pojma, ne sa službom, nema on pojma sa životom. Da, ali ovo što radi, ovo što radi... Nema pojma, samo da završi misao, Jasmina, nema pojma ni s onim zašto je škole učio, što kaže ovo što. Ali moramo da mu priznamo da ovo što radi tekako ima pojma. I tekako sve stane. Naravno, taj deo ima pojma, ja sam ovde rekao, pojma nema o radu službe. Da, da. Pojma nema o onome zašto je škole uči. Eto, to mu otvoreno kažem. I sramota je ovo što ne. Sramota. Umesto da skuplja patriote i rodoljube, da ih dovodi izvore skupštine, to s punim pravom, jer se gazi ustav svakoga Božjega dana i gomila najvažnijih zakona ove zemlje, on sedi tamo, daje legalitet i legitimitet sa svojim radikalima. Da. Koji su prešli u otpadnike i evo ja im sada kažem sram vas bilo radikali.
Sram vas bilo, gledam vas svakoga dana u skupštini, to je sramotno. Čak imaju članove one delegacije naše pri NATO parlamentarnoj skupštini Evrope, koja svake godine se sastaje, putuju tamo, daju legitimitet i NATO. Da. Džabe što Nataša Jovanović tamo kao... Slali se Nataša Jovanović, da. Brani Putina i tako dalje. Oni sede na sesijama gde se pljuje po Rusiji i to kolektivno se pljuje. Ona se sad kao tamo... Pa šta ćeš tamo sestri? Pa bojkotuj rad te parlamentarne skupštine. Jer ta parlamentarna skupština NATO nije ista kao ona koja je bila do 2014. I nakon toga, kada je krenula hajka i haranga na Rusiju, upravo na tim sesijama njihovim. Da. Tamo su Nataša Jovanović, tamo je Zoran Dragišić, tamo je onaj Đukanović, tamo je Šormaz. Alo. Šta radi, ajde ovo je razumeno, ekipa šta radi Nataša Jovanović tamo? Zastupa radikalske interese u parlamentarnoj skupštini NATO. Sramota. Sramota. Eto, to im ja sada javno kažem i otvoreno i kažem im da su, da daju neviđenu podršku svom dojučerašnjem generalnom sekretaru i njegovoj kvislinškoj kliki. Eto, to je moj stav i nema nazad. Dakle, jer nemamo mi ovde retoriku, Jesmini. Mi ovde nemamo neke hipoteze šta će biti kad bude. Ne, u toku je gaženje Ustava više godina. 5 godina punih se gazi Ustav. I šta, o čemu dalje pričamo mi? A oni sede u toj skupštini. Svakoga dana se gazi Ustav. Svakoga dana se gazi rezolucija 12.4. Pa zar im nije dovoljno ono što se juče desilo prekjuče u Petriću, u selu Petričku Tline? Da. Da izađu iz te proklete skupštine. Kažu, alove, šta radite vi? Pa proglasite ratnu okupaciju dela teritorije, jer će onda ti Srbi biti pod posebnim tretmanom Haške konvencije i pod tretmanom povelje Ujedinjenih nacija, ne samo rezolucije 12.4. Onda imamo pravo da intervenišemo vojskom dole kada se proglasi okupacija. A dobro, apelovati da oni to urade je malo... Pa ne, oni mogu da izađu... Njih samo treba skloniti, ništa drugo. Teško je. Znači, oni moraju da izađu iz ove skupštine, a ne da sede kao Ike Bane i kao kritikuju tu nekakve ministre, Brnabić, Kosiniću, malo, ali generalno daju podršku Aleksandru Vučiću lično. A on je u celoj ovoj priči pitan ono na čime se mi težišno bavimo, to je spašavanje, pokušaj da spasemo Kosovo, Kosmet, dakle, i teritoriju, tu našu teritoriju. I je kraj gotovo približao se, vidite, da je procena da će to uraditi u vreme svjetskog prvenstva. Mislim, najpribližnija procena je da će se to ubrzo desiti. Sve indicije govore i svi ovi podaci, ja sam govorio tih podataka izdvojio, recimo, jučerašnja izjava Kadri Veselija, predsjednika takozvane kosovske skupštine, onoga teroriste par excellence, koji je u ravni pokojnoga Bina Ladena. To je takva jedna teroristička bitanga, da ne mogu da vam opišem. I koji kaže, Kosovo je nezavisna i suverena zemlja, i sporazum sa Beogradom morat će da poštuje te principe. Tačka. Tačka. To je juče izjavio. Zatim, Kyle Scott se javlja ovde, kaže, upravo, kaže, incident u selu Petrić. Pokazuje da treba da im damo Kosme, da. Da mora podhitno što pre da se sporazum organizacije odnosa Beograda i Prištine reguliše. Da. I da bi se, kaže, osiguralo srpskom stanovništvu da, eto, normalno dole živi. Da ste, šta nam, kao poruču američki ambasador ovde u sred zemlje Srbije. Ajde. Izjava Salvatore Cuocija, to je komandant KFOR-a, sadašnji komandant KFOR-a, italijanski general, dakle dole na Kosmetu, takođe ide u prilog, to je intervju u stvari njegov, tri dana, ide u tom pravcu, da je isto. Znači, on jednostavno, onako, iz druge ruke, da tako kažemo, tom izjavom pospešuje kosovsko nezavisnost, veličate njihove institucije, pere ulogu, pere KFOR, vezano za sve one događaje poslednje vreme, računići tu ubistvo Olivera Ivanovića i ono provizorno hapšenje Marka Đurića i ove događaje u Petriću i tako dalje, i to je smejurija od intervjua, zato što je teško pravdati nečinjenje KFOR-a, i onda daje kontradiktorne, ima kontradiktorne rečenice u tom intervju. U jednoj rečenici kaže da je uloga KFOR-a da obezbedi, sačuva, dakle, bezbednost i sigurnost u skladu sa rezolucijom 12.44,
a u drugoj rečenici govori da je to primarna obaveza kosovskih organa i da se oni kao KFOR nemaju pravo da mešaju politiku i pravni poredak i tako sljedeći. Jasno ne kako se naša javnost uz takve izjave navikava, navikava na sve ono što, što nas očekuje uskoro, ide i Vidovdan, ide naravno svetsko prvenstvo i fudbalu. I da, mislim da su se stvorili uslovi da krajem juna ili u prvoj polovini jula, što će pre biti, ne vjerujem da će baš ići na blamiranje, odnosno totalno ponižavanje srpstva sa Vidovdanom, da će se negde u prvoj polovini jula, zapamtimo sad to, i desiti potpisivanje sporazuma. Naravno, volio bi da grešim i volio bi da ove naše emisije i sve ovo što smo pokrenuli, ali i pritisak ostalog dela javnosti, odloži, još jednom odloži. Da, još je. Jednom odloži to potpisivanje, jer oni ga odložu već u nekoliko navrata. Bilo je planirano za april, to smo znali. Tako je, negde početak aprila, pa onda da, kraj maja, odnosno početak maja, pa ne znam, jun i tako dalje. Dakle, odlažu jer se boje reakcije javnosti, ali mislim da je oni koji rukovode zemljom Srbijom i Senke, dakle, zapadni subverzivni majstori, su procenili da je dobro još malo testirati srpsku javnost i posebno ove poslanike takozvane u skupštini, rodoljubive provinijencije, i sad oni šta vide? Oni vide da oni ne reaguju, odnosno to kako reaguju, bolje da nikada nisu ni pomislili da reaguju. Oni vide da su oni poslušni i da reaguju onako kako im se kaže da reaguju. Dakle, moram da se vratim na ovu priču o radikalima, jer mnogi nam spočitavaju da ih previše kritikujemo, tako da nam mere. Jedno vreme smo kritikovali Dveri i nešto što možda slušalci ne shvataju. Ma ne kritikujemo, mi nemamo ništa. Samo da, suština je u tome da smo se možda u njih najduže nadali, a zbog toga ih kritikujemo. U Vučića se više ne nadamo šta ima, mislim, možemo da ga kritikujemo ga svakog dana, ali ovo je nešto što je stvarno neoprostivo. One koji nas najviše razočaraju. Kritikuju se oni koji se vole. Ne bih ja išao toliko daleko. Kako majka kritikuje svoju decu. Dobro, mi tu, da, mi opominjemo, podsjećamo. Nije ovo samo kritika radi kritike. Da. Zašto pominjemo radikale i ostale rodoljubive takozvane stranke i pokrete? Pa zato što su oni, nažalost, jedina preostala legalna i legitimna politička snaga u samoj skupštini. Koja bi mogla... Ali i snaga. Da. Ali i snaga, takva kakva je, mogla da pokrene narod ispred skupštine. Jer, pazite, najgluplje čovjek koje je sada jasno da su u skupštini, samo u skupštini ne može ništa da uradi. Da. Samo njima nije jasno. Samo njima nije jasno, da. To baš. Znači, kraj, gotovo. Vreme je da se izađe iz te skupštine, da se krene u taj bojkot i larmanje i da se narod pozove na ulice. Bar da probaju. Ne kažem da će oni, da bi oni mogli da izvedu ogromne mase na ulicu iz skupštine i da bi time spasili Kosmet i Srbiju, ali je bar bi u istoriji bilo zapisano da su probali sve što su mogli. Ovo što lomataju ovde po samoj skupštini nema nikakvog smisla više. To se utopi u diskusije naprednjaka i ovih ostalih, i žutih frakcija i svih ostalih, razumete me, i onda ono što evo sad konkretno govori Mirčić, ne znam o čemu govori, smanjio sam ton, to jednostavno posle dva sata onaj koji ga je slušao zaboravi. Da, to je master. Ali bazite, oni i dalje nastavljaju da sede tamo. Šta to tim sedem? Hiljadu puta sam to govorio, to mi najviše godoroče. Daju legitimitet ili legalitet onome što ta skupština usvaja, odlučuje, a u stvari iznad svega krši ustav. Narodni poslanici podržavaju nenarodne odluke. Tako je, tako je. Gomila tih odluka, ali glavna stvar je što ta ista skupština koja treba da brani ustav, ona ga pre svega i na prvom mestu krši. I sad, pitanje glasa, a šta vi tu radite? Razumemo šta radi Nenad Čanak. Razumemo šta rade sve žute frakcije. Čeda i ostalo Bagra, da. Razumemo šta rade i oni takozvani slobodni poslanici. I oni koji su pripadali onome Saši Raduloviću. Sve to razumemo. Razumemo šta rade i SPS-ovci i naprednjaci koji su kupljeni da tu sede. Ali šta vi radite iz pokreta Dveri i šta vi radite iz radikalne stranke kada vam je retorika identična ovoj našoj? Da. I valjda ciljevi onako kako govori.
Šta tu radite? Pa izađite, nemojte im davati legitimitet. Probajte nešto, probajte proteste, ako ne ide, ne ide, ali bar ste probali, bar će to ostati zapisano u istoriji. Ali da se prisjetimo... Što ne podržite? Što ne podrže narodnu rezoluciju? Zamislite koliko aktiviste imaju. Otvorene smo im to nudili, molili smo im. Preko noći te planujemo sve, da. Naravno, nismo klečali na noge i nema razloga, ovo je narodna rezolucija. Ovo nije rezolucija Jasmine Bukve ili Gorana Jevtovića ili Ljube Miloševića, nego narodna rezolucija. Podržite nju, ne morate nikog od nas da pominjete. Da. Hajde, dajte aktiviste po dubini, jedni, drugi i treći, da namnožimo ove potpise. Ne, naravno, oni to blokiraju. Bojkotuju. Eto šta bojkotuju? Bojkotuju nešto što je mogla bude spas država. Ali zato ne bojkotuju one koji gaze, ustavi, gaze ustavni pravni poredak i unutrašnji poredak zemlje Srbije. Bojkotuje upravo uprkos činjenici da isto tu narodnu rezoluciju potpisuju njihovi članovi koji dalje razmišljaju svojim... Tako je. Jedan od prvih potpisnika je general Boža Delić, uvaženi član... Da, i mnoštvo drugih, da, običnih članova, tako zvani. I čovek koji je u vrhu stranke. Da. Dakle, među prvima je potpisao i propagirao i širio je mnogima. Da. On lično i drugi poslanici Srpske radikalne stranke su potpisali, ali džaba kada profesor doktor Vojvoda Četnički ne pominje to i ne želi da on lično potpisa i ne želi, ajde žene potpiša, ali ne želi da pozove članstvo. Da. Hvala profesore, hvala ti profesore, ne, ovo nećemo da se ljutimo, ali to je činjenica. Da. Izvolite, smisli nešto bolje, pa što nisi smislio nešto bolje? Pa nije. Mesto što brineš da se Vučiću ne padne dlaka s glave, da. E, tako je. I šta sad ti tu radiš? A drugo, ajde u redu, ako ti se ne sviđa kao pravnik ovo što smo napisali, da čujemo kritiku. Nema ni kritiku. Da, to je ona ignorancija, da. To je ono što zameramo i ostalim intelektualcima u zemlji Srbije i javnim ličnostima. U redu, ne slažete se sa narodom, sa sadržajem narodne rezolucije. Ajde vidimo zašto se ne slažete. Da. Ajde vidimo šta nije tu tačno. Ajde vidimo šta nije afirmativno. I ajde vidimo šta je to što ne daje nadu. Što ne nosi nadu, što ne nosi spas. Što nije oružje da ovog naroda. Samo je potreban ogroman broj potpisa i gotovo je. Znači, onda bismo stvarno mogli mirno da spavamo. Ili dovoljno da kažu šta je to što ih je toliko zaplašilo kod te narodne rezolucije. Pa da budu iskreni. Pa je li im akademik onaj otvori oči, kaže, alo, majstori, proglasite okupaciju, vreme, gotovo je. Da, da, nema šta da se čaka. Pa nismo mi izmislili priču o okupaciji, pa Kipar je to prvi primenio u tom novijem vremenu. Da. Šta je tu čudno? Šta je čudno? Da, moram i javno da kažem, obećala sam jednoj našoj slušateljki, ona je skrenula pažnju na tu praksu koju su Kiprani preuzeli kao narod, da nikad ne izgovaraju bez tog prefiksa okupirano, tako da ona nas je zamolila kad pomenemo Kosmet da uvek kažemo okupirani Kosmet. Dobro, to u redu je, slažem se. Ne samo mi u emisiji, nego to je poruku poručila našim slušalcima. Da, ali, pazite, znači, ako je neko prvi pominio... Da bi se širila svest o tome, da. Čekajte, završi misiju, sećate mi svaku treću reči. Ja se. Znači, aj kad vi pričate, ja ću čuti. Dobro. Dakle, ako je neko prvi pominio i pisao tekstove još pre 3 godine, to je bila moja malenkost u okupaciji. Međutim, ima jedan problem. Kada država nije proglasila tu teritoriju okupiranom, onda je to ozbiljan problem. Naravno da mi to non stop govorimo i stavili smo u narodnu rezoluciju. Mi imamo ozbiljan državni problem. Država beži od toga. Državni aparat beži od toga. Da. I onda kad se na prazno upotrebljava tako nešto, onda to deluje kontraproduktivno. Jer onda je naravno kao pa dobro. Svi kažu da je to okupirano. Šta ima sada proglašava? Dakle, slažem se, generalno nije to sporno okupirano. Ako je neko to promovisao, pa mi smo kroz narod. Da. I nije, dakle, problem, jedino što je to. Da pređu u naliku. Ali za razliku od Kipra... Nisu Kiprani prošli kroz sve ovo, kroz što smo mi prošli, pa im je to bilo... A ne samo to, nego oni čuvaju državu, a mi, naš državni aparat razbija vlastitu državu. Da. Da, mi brinemo za bezbednost izdajnika, da. Htela sam još samo jedan amandman, repliku da uložim.
Rekli ste da niste ubeđeni da bi recimo Šešelj skupio narod ispred Skupštine. Pa me to podsjetilo na onu atmosferu kad se on vraćao iz Haga i kada je ovde preovladalo mišljenje da su njega Amerikanci pustili da se vrati da bi srušio Vučića. Dakle, on je imao taj kapacitet i u narodu, to je bilo i u narodu, preovlađivalo je mišljenje. A sad kad on izađe, kad nas pozove i za dva dana smo rešili sve probleme. Takva je bila atmosfera, sećamo se. Tako je, lično sam bio na tom skupu sa mnogo očekivanja, imajući u vidu kako se tamo držao. Da. Su neko nešto malo rezervi, ali sa izuzetno puno očekivanja sam bio na tom skupu i čak je odličan nastup imao na tom skupu. Da. Sam je tek izašao i ogroman broj ljudi je tamo bio prisutan i zaista se osjetila ta energija koja bi da je nastavio, samo da je nastavio, toga bi bila pobuna po ovu vlast. Međutim, on je... Koliko je to trajalo? Možete da procenite? To nadalje? Da. Kad je prvi signal bio da nema toga ništa? Pa ne, odmah, posle dva dana, posle njegove te prve konferencije za štampu, kada je on krenuo da napada ministra, ali ne i Vučića. Da, onda je krenuo na Tomu sa onim performansima, da. Da, Tomu, da bome, i to ono njegovo femkanje po televizijama kad su ga konačno pustili, to je, to je za 15. dana, mesec dana je bilo sve već jasno. Da. Onome ko je malo bolje pratio sve to, za dva dana je bilo jasno šta on smera i u kom pravcu će ići ta njegova, da kažemo, nova politika. Šteta, žalostno, to je bila velika, velika šansa. Ali su tamo samo bile pristalice radikala, nego mnoge patriotske snage i to je, mislim, bila poslednja prava šansa da masa izađe na ulice, samo da su oni bili uporni i tako dalje, ali jednostavno nisu želeli, čak nisu morali oni da forsiraju tada ulicu iz dana u dan, ali periodične proteste sa oštrom retorikom, sa jasnom retorikom, sa jasnim upiranjem prsta na onoga koji je glavni kriv, a to je Vučić. Da. A ne samo Toma Nikolić, odnosno Toma Nikolić tek kao treći u tome nizu. Da, on je već bio potcenjen tad, da. E, tako, znači, ne, oni su izokrenuli sve i, mislim, ne govorim ja o ovima iz vrha Srpske radikalne stranke, ja dobro znam kako oni razmišljaju, ali džabe, on je taj koji daje ton i sada šta sada, mislim, ne vredi. Uzelo, gubimo energiju. Da, lažnim nadama, da. Na tom pitanju, dakle, kada to njihov izbor, poštujemo i to, šta sad, ne može niko njegu da određuje šta će ovdje radi, odnosno šta će vrh stranke da radi, to je njihovo, ali i je, jer mi kritikujemo ovde, zašto daju legitimitet onima koji krše svakodnevno ustav, znači svakoga dana da krše. Šta radite tamo gde se daje legitimitet? Eto, to je moja kritika, to je kritika nas kao građana. Naravno. Onima koji ne bi trebali to da dozvoljavaju zato što im je retorika ovakva kao naša. I ciljevi, šta sad radite? I to je sad objektivan problem. To je jedan ozbiljan problem jer sada je narod i definitivno suđen. Narod ne shvata šta znači davati legitimitet onima koji čereče teritoriju Srbije. Znači ono malo naroda koje je orno i voljno da spašava Srbiju, ponašanjem radikala i ostalih koji sede u skupštini je i definitivno zbunjeno. Otuda malo potpisa naše rezolucije, jer ispade da mi pametujemo, a molim te lepo, pametne tako važne stranke i pokreti sede u skupštini i bore se kao lavovi. Eto, to tako ispade. Tako ispade, da. Ili neki koji tamo sede prave lažne istraživanja javnog mnenja gde tvrde Vučića vole, a aerodrom ne bi da davaju. Da, naravno, to je sad sve poznato. Da, to je baš ovako, vidim. Dakle, nije vredno ni komentara. Dakle, upravo taj patriotski spektar je najviše ukočio ovu našu narodnu rezoluciju. Ne znamo zato što je ignoriše, ne zato što ne čini ništa. Nego je otvoreno napao, da. I ne samo to, nego što. Time što sede u toj skupštini i ne preduzimaju nikakve van parlamentarne mere. Da? U stvari, oni presudno zbunjuju narod koji je, videli ste ankete, 80% da se očuva Kosovo. I oni ga zbunjuju.
narod kažemo, dobro, ajde, ovaj kad potpiše, dići će se Vojvoda i onda ćemo da ga srušimo, pa ćemo onda da vraćamo potpisu. Znači, oni ga zbunjuju jer neće da upoznaju narod sa time kad ga bude potpisao, tu će biti kraj mirovne konferencije i kraj priče sa Kosovom. Da. A pritom to neće biti prikazano tom istom narodu kao priznanje Kosova, nego kao onako kako su lukavo i uradili. Dakle, to će biti normalizacija, kaže, odnosno, kao su svi briselski sporazumi, normalizacija odnosno. Znači, razvodnjena stvar koja zbunjuje masu, dok se masa sabere, proneše svi vozi. Eto, to je ono što im ja zameram. Dakle, jednostavno da mi ispadamo smešni. Pita se taj isti narod, šta li rade su, kakva bre narodna rezolucija kad mijamo naše predstavnike u skupštini koji se kao lavo i bore. Da, i to posle šeruju po društvenim mrežama. Znači, ili imate onaj drugi, je možda i najveći deo, koji kaže šta bre ovi hoće s ovom narodnom rezolucijom, kad ovi radikali i dverjani ni u skupštini ne mogu da dolakaju Vučiću. Da. Pa jeste taj tu vrstu defetizma. To je, takvih je 90% u ovoj zemlji, koji uopšte ne kapiraju da je da suverenost pripada narodu, a ne političkim strankama i ne državnom aparatu. Političke stranke, državni aparat postoji zbog naroda, zbog suverenosti koja je rezervisana za narod. Imamo izokrenutu situaciju jednu uvodimo i sad naravno da se svi saberemo, da se razoputimo što kaže, kaže baš u onoj poslovici, proći ćemo vodu. Proći će, da. A evo, polako nam prođe i ova emisija pogovnična. Dakle, nije ovo, da finiširamo, nije ovo kritika radikala radi kritike ili radi toga što nam oni smetaju, ili što nam smetaju dverjani. Naprotiv, kritikujemo ih da bi ih nekako prizvali pamet, jer to su jedine snage, da kažem, koje su preostale da mogu nešto da urade, da preokrenu. Ko drugi da preokrene? Ko? Ko? Naprednjaci, socijalisti. Da ih podsjetimo na svrhu osnivanja neke stranke u nekoj državi. Upravo tako. Dakle, to jedino su njihovi politički ciljevi i aktuelna, da kažemo, retorika u ovome realnome vremenu, takvi da nam daju još uvek kakvu takvu nadu da možemo zajedničkim snagama da nešto uradimo. Da. Međutim, oni rade sve kontra. Eto, otuda kritika, ne zato što sad nemamo šta drugo da radimo, pa sad ispade kritikom radikala ne žute frakcije, mislim, žute i sve ostale, više nema. Mi se ne nadamo ničemu što bismo se njima... Pa ničemu, oni su nam jasno stavili... Mi nema što da kritikujemo, samo i konstatujemo. Kao tako. Da. Upravo. Da. Jer i kritika treba da bude konstruktivna, da ima neki cilj. Da ima smisla, dakle, da bi se nakon toga nešto postiglo. Da, da. Eto, to je to i još jednom poziv svim radikalima, pre svega profesoru Žešnju. Ama, ljudi, budite se, nema vajde od toga sedenja. Preglasavaju vas, ne čujete se i ono što kažete, brzo se zaboravi, nema vajde, ništa ne možete uraditi u toj skupštini, a... prisustujete gaženju ustava iz dana u dan. Znači, šteta kompletna, osim što primate plate usput, ali sve drugo je šteta za državu i za narod. Znači, ako vam to nije dovoljno, u redu, ok, poštujemo i to, kraj krajeva, vaša stranka, vaša politika, i ne znam niko pravo da sada njima određuje kako će da rade u konačnom. Ovo je molba, ovo je poziv, ovo je mapa, i dakle, i njima, i dverijanima, i Šešelju i Boško Obradović. Budite se i mičite se odatle, krenite u van parlamentarne oblike borbe, imat ćete i vi kao stranke i pokreti mnogo više uspeha i bit ćete zapaženiji i u narodu i na javnoj sceni, nego to glumljenje ikebana u skupštini. Da, i onda opet dolazimo na to da taj žalbeni postupak još traje, a ovamo na drugoj strani bolje da ne pričamo šta sve traje, i tako da bojim se da nam je apel u praznu. Pucanju prazno, pukovniče. Ne, naše je da kažem. Naše je da kažem. Kao što je bilo naše, da napišemo to što smo napisali i da kažemo narodu, evo narode, evo spasa. Ovo je realno spas, ne možda sjajan, ali u zadatim okolnostima, dakle u zadatome vremenu, u iznudici vremenskoj, kakav takav spas čak
vrlo, vrlo ozbiljan spas i države, i naroda, i naravno teritorije. Da, i neoborivi argumenti, da. Tako je, sa konkretnim predlozima rešenja. Da. To je jedna od političkih i pre svega narodnih ponuda za ta isti narod. I sad naravno dođe se do onoga, hoćeš, nećeš, znači svakome na volju, hoće li da to prihvati, neće li da prihvati. Evo rešenja. Ako mislite da to nije rešenje, poštujemo, svačija volja je za poštovanje, je to od Boga data volja, sada ko je kako koristi, to je drugo pitanje. Tako i političkim strankama i pokretima. Dakle, gospodo, izvolite, ako imate neku kritiku da je čujemo, ako nemate, podržite. Ako nećete da podržite, onda stvarno šta reći, onda zaista za Bogu zaplakati. Da. Žao mi je. Hoćemo li time da završimo danas? Ja mislim da je bilo da danas ovaj dosta, jer bojim se da ne ostanemo dosadni. Pa dobro, kome smo dosadni, ne mora da sluša, nije ovo obavezan program. A, to se oščekla, Jasmina. Šta sam sad rekao? Dobro ste rekli. Uh-huh. Da. Ko neće da sluša, bodaj. Naravno. I neka sluša ono što hoće i ovaj neka svako radi svoj posao, što kažu. Ovaj razglas je tu ne svega da se ljudi upoznaju sa narodnom rezolucijom, sa tom inicijativom, sa pokušajem da spasimo Srbiju, da rastumačimo onima kojima nešto nije jasno, ono što možemo da rastumačimo, da. I da branimo argumente koje smo izneli, pokrenuli, pa veliki broj ljudi, 14.000 ljudi to i prihvatilo, u opštoj medijskoj blokadi. Da. Dakle, ovo nije klasičan radio, ovo nije nekakav klasičan... Komercijala nekada. Komercijalni program i tako dalje. Kada moramo da podilazimo sad slušalcima i da ih... Na nama je da probamo da ovo probijamo, evo i ovim putem, pa sada ko hoće neka čuje, ko neće. Da. Zdravo bili, što bi se reklo. Eto, da. Toliko za danas. Hvala puno. Od moje malenkosti. Hvala toliko i od moje malenkosti. Odjavljujemo se polako. S Bogom i svako dobro, što kaže onaj doktor. Da. Kako vama lično. Tako i našim familijama. Tako i vašoj porodici, vašim prijateljima, svima u živoku. Da, tako i našim slušalcima. Da, nekom je život majka, a nekom ostala mnogobrojna familija. Prema tome, živela Srbija. Pozdrav svako dobro, živela Srbija.